Ja kada naletim na psa lutalicu, prvo stanem. Neću da bežim, jer znam da to on traži. Izvadim ruke iz džepova, pružim ruku. Kažem, pogledam. Plašim se, plaši se. Vidim, hoće da me ujedu. Ja mu ne mogu ništa, osim da sačekam da se mi mojiđu. O tome mislim svaki put kada me neko napadne u školsku.